sa svima nama koje je smatrao nepoželjnim. Nama! Da, pa... Gospodo, Lady Kane je obećala ne samo da će vas učiniti prljavo bogatim, nego i pružiti priliku da se osvetite kralju, a i njegovoj dragocenoj maloj princezi. Ko je za... Bio je, pre nego što si objavila celom dvoru. Zlatokosa? Zlatokosa? Zlatokosa, jesi li tu? Da li je iko tu, Eugene? A? O, Niko, ovo je samo deo moje noćne prakse. Znate kako, obilazim dvorac zbog uljeza. Pazim na Zlatokosu kao što sam obećao. Mm-hmm. Ej, ima li koga? Nikog? Dobro, vidite, sistem odlično funkcioniše, ja mislim. Eugene, gde je Zlatokosa? U svojoj sobi, naravno. Dobro, htio bih da razgovaram s njom. Ne možete! Hoću reći, naravno da možete. Vi možete sve, vi ste kralj. Veoma veliki, zastrašujući, predati. Takođe pun razumevanja, kralj. Nego je ona još uvijek potresena i rekla je da bi htjela da bude sama, ja sam samo pokušao da to poštujem. Ali, kao što rekoh, vi ste kralj. Veoma drag i prijateljski nastrojen kraj. Pa, možda je i potrebno vreme za sebe. Ali kad je budeš video, molim te, reci da je tražim. Gospodine, što se tiče one prosidbe malo pre, nije baš prošla kao što sam očekivao. Razgovarat ćemo o tome kasnije, sinko. Mnogo kasnije. Dobro. Obojice imamo važnija posla. To je bilo baš zabavno! Htela bih da iskoristim ovu priliku da te podsjetim da je trebalo da se iskrademo. Cassie, mislim da ćeš otkriti da umem da budem prilično nečujna kad je potrebno. Noćne patrole, možemo da ih zaobiđem u pravo vreme. Čekaj, kako si znala da dolaze? Imam oči na nebu.